Naš današnji gost je dr. Marko Lens, specijalista plastične i rekonstruktivne hirurgije, inače član Kraljevskog udruženja hirurga Engleske, koji godinama živi i radi u inostranstvu i za sebe kaže da je srpski lekar u dijaspori. Ono po čemu je postao poznat niškoj javnosti jeste kada je nedavno zdravstvenoj inspekciji ukazao na to da jedna klinika u okviru Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu praktično ne bi smela samostalno da postoji, što je na kraju zdravstvene inspekcije i potvrdila. I to će biti i jedna od tema našeg današnjeg razgovora. Gospodine Lens, mnogo vam hvala što ste došli. Hvala na pozivu. Dobrodošli u Niš. Hvala. Rekla sam i u uvodu i mislim da je to jedna od tema kojom bi mogli da počnemo ovaj razgovor, a to je da ste vi negde u septembru poslali zahtev za vanredan inspekcijski nadzor zdravstvene inspekcije Ministarstva zdravlja, gde ste ukazali da klinika za endokrinu hirurgiju i hirurgiju dojke, koja postoji u okviru Univerzitetskog kliničkog centra Niš, ne bi smela da postoji jer nema dovoljno lekara specijalista od određene oblasti i na kraju je inspekcija to i utvrdila. Koje su neke poslednje informacije koje imate tim povodom? Vidite, ja sam podneo zahtev za inspekcijski nadzor jer sam imao saznanja da klinika ne posjeduje zakonom propisane uslove za svoje postojanje. Zapravo nije samo u pitanju ukupan broj lekara, nego i ukupan i lekara subspecijalista, nego i sestara i broja kreveta koja ta klinika, koja jedna zdravstvena ustanova mora da posjeduje da bi bila klinika. I inspekcija je izvršila nadzor, donela rešenje, naložila da se zatvori ta klinika kao organizaciona jedinica jer ne ispunjava uslove. To može biti samo jedno odeljenje u okviru neke druge klinike, ali svakako ne može biti klinika. Nažalost, predmet još uvijek nije rešen iz prostog razloga što je direktor, vršilac dužnosti direktora UKC, jel tako, Niš, podneo žalbu Ministarstvu zdravlja i izneo svoje nekakve stavove, jel tako, i objašnjenje zbog čega traži da se ta odluka zdravstvene inspekcije poništi. Očekujemo odgovor, jel tako, drugostepene po žalbi i pretpostavljam... Ko sad odlučuje uopšte tim povodom? Ministarstvo zdravlja. Ministarstvo zdravlja bi trebalo da odluči. Iako odluči kao što je i zdravstveni inspektor, a mislim da je zdravstveni inspektor zaista postupio po zakonu i poštujući zakon i zakonske odredbe, ja mislim da bi trebala i ova komisija da isto tako poštujući zakon donese odluku kojom će praktično naložiti vršioci dužnosti gospodinu doktoru profesoru Perišiću da zatvori tu kliniku kao organizacionu jedinicu. Znate, ono što je mene malo, osim, svako ima pravo na žalbu i to je potpuno legitimno da je on podneo žalbu, ali ono što smatram da je nedopustivo za jednog rukovodioca zdravstvene ustanove je da na samom zapisniku koji mu se uručuje napiše da neće postupiti. Mm-hmm. Mi smo i pisali o tom, on je napisao da se ne slaže sa činjeničnim stanjem utvrđenim i da neće postupiti. Meni je u odgovoru dodatno pojašnjeno da je to sve učinjeno po zakonu i prema dozvolama Ministarstva zdravlja još 2017. i 2018. godine i da on se time vodi. Da ovako, tu je sad, situacija je vrlo jednostavna. Ako se on vodi tim, što je reklo Ministarstvo zdravlja, od Ministarstva zdravlja očekujemo neku odluku, šta sad vi očekujete? Pa zato šta, mislim, ako doktor Perišić smatra da je njegova odluka ispravna, odnosno da njegov stav je ispravan, da klinika ispunjava uslove da bude klinika, onda je očigledno zdravstveni inspektor nije radio po zakonu. Nije poštovao zakon. Suprotno, ako je zdravstveni inspektor utvrdio, ako je to ispravan stav, onda je zaista... Moje čitanje zakona je vrlo jednostavno. Znači, vi ne treba da budete pravnik da biste protumačili. Traži se određen broj lekara, potrebno da imate 8 lekara, 20 medicinskih sestara, jel tako, određen broj kreveta, određene uslove da bi dobili jel tako, status klinike. Zovemo statusom klinike. Ovde toga nemamo. I ja zaista, kako da vam, mislim da u jednom trenutku, kada, pogotovo što se radi o klinici koja se bavi vrlo ozbiljnom patologijom, znači radi se o klinici koja se bavi karcinomima, tumorima, znači, to je jedna posebna populacija pacijenata gde ja smatram da apsolutno zakon mora
bude poštovan, a pogotovo stručnost koja se mora pružiti u okviru te klinike, a to iziskuje i određen broj subspecijalista koji imaju određena znanja za tu užu oblast kojom se klinika mora baviti, za koju je klinika specijalizovana. U suprotnom, znate, vi imate silne bolnice i u okviru bolnice imate, ne znam, odeljenje endokrine hirurgije, odeljenje abdominalne hirurgije, odeljenje plastične hirurgije, odeljenje ortopedije, jel tako? I tu, to je potpuno druga situacija, to su odeljenja. Ali oformiti kliniku, a da zaista ona zakonom ne ispunjava uslove, slovom i brojkom i tako dalje, mislim da nije. I znate, mene najviše iznenađuje ta jedna vrsta nepoštovanja zdravstvene inspekcije. Nepoštovanja zdravstvene inspekcije. Šta očekujem? Očekujem da ako ima zakon u ovoj zemlji, ako postoji vladavina prava, da će drugostepena odluka, znači Ministarstva zdravlja, biti ista kao i prvostepena, jer smatram da odluku koju je donela, odnosno rešenje koje je donela inspektor koja je vršila inspekcijski nadzor je potpuno ispravna, zakonski ispravna i čista. Jasno je. Sad, bilo je nekih reakcija, uglavnom građana, pošto građani jesu za to da se poštuju procedure, ali se uvek pitaju šta će to značiti za njih. Ovo ne bi značilo potpuno gašenje klinike i ne bi značilo da, na primjer, žene više ne mogu da se operišu u svom gradu, već bi značilo da samo ta klinika funkcioniše u okviru opšte hirurgije. Kao odeljenje. Bilo je nekih kritika šta bi to značilo za pacijente, da li bi to ugrozilo pacijente, da li bi to značilo veće liste čekanja. Šta vi kažete, da li bi to... Pa zato ja ne mogu to da vam odgovorim zato što ne znam kakva je organizacija. Nažalost, Univerzitetski klinički centar nema jedan posebno transparentan način rada. Ja sam Univerzitetskom kliničkom centru mnogo puta slao zahteve za informacije od javnog značaja. Na te zahteve sam na neke dobijao odgovore, na neke nisam dobio, neki su odbijani. Pa je bilo žalbe povereniku za informacije od javnog značaja, pa je bilo onda nalaganje od strane poverenika da mi se moraju dostaviti informacije. Tako da meni je jako teško da kažem i da procenim. Znate, situacija je dosta kompleksna i zbog toga što ja mislim da treba otvoreno postaviti pitanje, dobro, zašto nam direktor kliničkog centra ne kaže koliko tačno lekara radi, koliko od njih je specijalista, koliko imamo medicinskih sestara i koliko imamo i koliko ima kreveta. To su parametri na osnovu kojim je, znači, zakon je definisao sve. Mislim da treba poštovati zakon. Ako to treba da bude odeljenje, neka bude odeljenje i usluge će biti. Znači, ako oni već imaju, ako imaju recimo 10 kreveta, potpuno je nebitno da li se zovu klinika sa 10 kreveta, a da ne ispunjavaju uslove da budu klinika, ili će biti odeljenje sa 10 kreveta koje će se nalaziti u okviru neke klinike. To je bila jedna od dodirnih tačaka vaša sa Nišom, a potom ste imali dva otvorena pisma. Sad da ih ne bismo prepričavali, ali ja ću ovako ukratko reći da se jedno otvoreno pismo odnosi na dekanku Medicinskog fakulteta u Nišu, Dobrilo Stanković-Đorđević, gde ukazujete na nepotizam. Drugo, to jest prvo, pre toga je bilo i otvoreno pismo upućeno državnom sekretaru Mirsadu Đerliku, gde ste postavljali neka pitanja upravo vezano i za tu kliniku i za to ko rukovodi tom klinikom. A evo za građani, za oni koji ne znaju, klinikom rukovodi sin dekanke, gospodin Miodrag Đorđević, pa ste imali neka pitanja za njih. Da li ste dobili neke odgovore od dekanke ili od državnog sekretara? Ne, ni na jedno od pisma nismo dobili odgovora. Naravno, pošto su pisma publikovana u dnevnom listu Danas, dnevni list Danas je zatražio odgovore na prvo pismo. Nije bilo odgovora. Na drugo pismo je usledio odgovor dekanke da ona smatra da je neprimerno da preko novina ulazi u diskusiju i raspravu. Ja i koristim i ovu priliku da bih voleo da javnost Niša, da javnost Srbije ima mogućnost da čuje i drugu stranu. Ja bih voleo da ima mogućnosti, da imamo, jel tako, mogućnost da ja dekanki mogu da postavim sva pitanja na koje bih želeo da čujem njene odgovore, pa da se javnost čuje i jednu stranu priče i drugu stranu priče. I koristim ovu priliku da je pozovem na javnu debatu.
otvoreno diskutujemo. Šta bi se između ostalog pitali? Ona sada nije ovde, znači da obratimo pažnju na to da trenutno nije u mogućnosti da nam odgovori jer nije sa nama, ali šta bi se pitali? Jedna osnovna stvar koja je postala u Kuriru se pojavilo pre izvesnog broja godina pismo u kome se govorilo o nepotizmu na medicinskom fakultetu. Ono što bode oči mene kao lekara, kao čoveka koji ima jako puno godina radnog iskustva, i je činjenica da je njen sin, dr. Miodrag Đorđević, jako brzo napredovao. Znači, mislim da treba znati da je direktor te klinike, znači rukovodilac klinike za endokrinu hirurgiju, do maja ove godine bio otac dr. Miodraga Đorđevića, znači suprug dekankin, profesor Nebojša Đorđević. Od njenog formiranja do maja? Od njenog formiranja do maja, znači od njenog formiranja do maja je on bio. On je trebao pre 3 godine da ode u penziju kad je napunio svoju 65. godinu života, međutim njemu je od 2020. do 2023. znači tri pune školske godine su mu produžen mu je radni odnos i on je tek u maju otišao u penziju. Prva stvar koja je meni, ja sam tražio od klinike UKC Niš da mi dostavi informaciju koliko je intervencija radio profesor Nebojša Đorđević za taj vremenski period kao operator. Dobio sam informaciju da je od 2020. do 2021. godine nije uradio ni jednu intervenciju. Od 2022. do 2023. je uradio 40 intervencija, od 2023. od početka pa do odlaska u penziju je uradio 8 intervencija. Ja zaista postavljam pitanje kako je moguće da u vreme kada ministarka zdravlja otvoreno poziva i traži da svi koji su napunili 65 godina idu u penziju, jedino ukoliko imamo deficitarna zanimanja i deficitarne grane medicine gde je neophodno da neko ostane, ja bih opravdao i ostanak profesora Nebojše Đorđevića, ali da li smatrate i da li javno smatra i da li ministarka zdravlja smatra da nula intervencije jedne godine, 48 intervencije za ostale 2 godine su dovoljno opravdani razlozi zbog čega je jedan profesor trebao da ostane i da bude ne samo rukovodilac te klinike, nego i šef katedre hirurgije. Za vreme njegovog rukovodstva i rukovođenja, njegov sin je zaposlen, znači sin dekanke, je zaposlen na tu istu kliniku gde je dobio u 2019. godine zvanje saradnika u nastavi, bez specijalizacije. U februaru 2021. godine je završio specijalizaciju iz opšte hirurgije i postao specijalista opšte hirurgije, nakon čega je 4 dana nakon toga je, znači, u novinama u Nišu objavljen konkurs za njegov izbor u zvanje kliničkog asistenta. U zvanje asistenta, zapravo ne kliničkog asistenta. Na fakultetu, je li tako? Na fakultetu, je li tako? On je izabran u junu 2021. godine u zvanje asistenta. U septembru 2021. godine je završio i svoju doktorsku disertaciju. Da bi već u januaru 2023. godine, znači to je neki godinu i po dana nakon njegovog izbora u zvanje asistenta, on bio izabran, bio raspisan konkurs za izbor u docente. Znači, izborni period, kad se neko bira za asistenta na fakultetu medicinskom, se bira na 3 godine. Nakon godinu i po dana pokreće se postupak izbora za doktora Miodraga Đorđevića. Zašto? Vi smatrate da je to sve veoma brzo i kratak period. Ali čekajte, zašto? Ok, možda on zaista to zaslužuje. Ali postavljaju se nekoliko pitanja. Prvo pitanje koje se postavlja, prvi organ koji treba da odluči o tome je katedra. Na katedri njegov otac je šef katedre. Koji bira čoveka koji ima manje od... Znači koji ima... pokreće postupak za izbor nekoga ko nema ni 2 godine radnog iskustva u svojstvu specijaliste. Znači, on 2 godine stručnog iskustva, da li su 2 godine stručnog iskustva dovoljne da neko ima toliko znanja da bi mogao druge da uči?
Imate zakonom je predviđene su specijalizacije gde da biste bili mentor morate da imate 5 godina. 5 godina specijalističkog iskustva. Kako će on sa 2 godine da bude mentor nekome koji je krenuo na specijalizaciju ako nema 5 godina? Znači, nije isključeno da on zaista zakonski ispunjava uslove i da papirološki gledano, znači, ispunjava sve uslove za njegov izbor. Ali da li je ispravno da čovek koji ima 2 godine radnog iskustva, manje od 2 godine radnog iskustva, bude pokrenut postupak, jel tako, za izbor u zvanje docenta, nastavničko zvanje, s jedne strane, s druge strane, da li je to osoba koja ima dovoljno iskustva sutra dan da bude rukovodilac klinike? Jer mi imamo situaciju da onog trenutka kad je tata, profesor Đorđević, otišao u penziju, nekoliko dana nakon toga, već u zvanju docenta, doktor Miodrag Đorđević je izabran za direktora klinike sa svega dve godine radnog iskustva u svojstvu specijaliste. Što ja smatram da je zaista nedovoljno da bi rukovodio jednom klinikom koja se bavi vrlo subspecijalizovanom oblašću. Znači, on je još uvek, pri tome, znači u to vreme nije čak ni bio subspecijalista, nego bio specijalista opšte hirurgije. Volela bih samo da vam pročitam šta iz kliničkog centra kažu, na primjer, o toj odluci da on bude rukovodilac. Osim toga da je izuzetno kvalitetan, ambiciozan i sposoban hirurg, da je pokazao još kao klinički lekar da prati aktuelne trendove u oblasti endokrine hirurgije i to piše i medicinski fakultet i oni da je obezbedio donacije aparata na klinici kojom rukovodi i da je uveo neku novu proceduru operacije. I to je ono što oni smatraju dovoljnim da on obavlja funkciju rukovodioca klinike. Mislim da treba postaviti pitanje koliko je tih novih intervencije koje je uveo, ako govorimo o minimalno invazivnoj tiroidektomiji, znači to je minimalno invazivno intervencija kojom se odstranjuje tiroidna žlezda, treba postaviti pitanje koliko je tih intervencija doktor Đorđević uradio. Isto tako treba postaviti pitanje koliko je uradio intervencija sentinelnog limfnog čvora. Znači, intervencija sentinelnog limfnog čvora kod tumora dojke je standard svugde u svetu. Znači, šta to znači? Kad žena dođe sa tumorom dojke, jel tako, vi ubrizgate jednu radioaktivnu supstancu i ta radioaktivna supstanca putuje do limfnih čvorova gde se tumor izliva. To su obično, znači, desna ili leva pazušna jama kad je u pitanju tumor dojke i tada praktično cilj ove intervencije je da se ne bi radila radikalne intervencije kojom se vade svi limfni čvorovi, govorim prostim jezikom da bi svi gledaoci mogli da prate. Traži se takozvani limfni čvor čuvar, onaj prvi čvor na koji nailazi, u koji se tumor izliva. I taj čvor se odstrani. Kad se taj čvor odstrani, uradi se njegova histopatološka analiza i ukoliko je čvor pozitivan, znači da postoje već male mikrometastaze koje nisu vidljive klinički, onda se radi odstranjivanje svih limfnih čvorova, a ukoliko je negativan, pacijent se prati i znači nema potrebe da se radi takozvana elektivna disekcija limfnih čvorova. To je jedna procedura koja zahteva učenje. I standardi svugde u svetu su da neko uradi 40 intervencija pre nego što počne samostalno da radi tu intervenciju. Prema podacima koji su mi dati od strane kliničkog centra u Nišu, doktor Miodrag Đorđević u vreme kad je bio izabran na mesto gde je izabran na uzvanje docenta, on apsolutno nije uradio 40 intervencija sentinelnog limfnog čvora. Znači, prema svetskim standardima ta osoba ne bi smela samostalno da obavlja takvu vrstu intervencije. Ovde ne samo da samostalno obavlja, nego je ujedno. I on bi trebao nekoga da nauči. I sad ja vas pitam, kako je moguće da nekog specijalizanta koji dolazi da uči, uči čovek koji zapravo po zakonu ne može da mu bude mentor, jer nema 5 godina radnog iskustva u svojstvu specijaliste? Mislim da je apsurdno, ali vrlo jasna situacija zašto ja smatram da je to zaista neispravno.
Što se tiče donacija, pošto ste mi postavili pitanje, ja sam to isto pitanje postavio, dobio sam, ja još uvek ne znam, nigde, ni u jednoj dokumentaciji nisam video da bilo gde piše da je donaciju nabavio dr. Miodrag Đorđević. Video sam da se radi o jednoj donaciji koju je obezbedio Mozart, je li tako? Ovaj, da, bilo je donacije koje su u vreme njegovog. I te donacije se traže, znači postoji tačno procedura, koju mislim da je čak i klinički centar u potpunosti ispuštovao. Znači, kad dobiju donaciju, prijave se donacija kome treba se prijaviti, od Ministarstva zdravlja se traži dozvola da li od te donacije može da se iskoristi kupovina. Tako da ja ne vidim zaista uopšte tu potrebu veličanja doktora Miodraga Đorđevića koji nešto kupuje od neke donacije za koju ne vidim da je uopšte u pitanju donacije koju on doneo i uradio. A pogotovo potrebu doktora Đerleka da izlazi javno, da veliča lik i delo doktora Miodraga Đorđevića. Znate, u njegovoj, kad sam postavio pitanje, dajte mi stručnu biografiju doktora Miodraga Đorđevića, klinički centar mi je jasno odgovorio, mi ne posjedujemo stručnu biografiju doktora Miodraga Đorđevića. Ja zaista ne znam kako je moguće da u jednu zdravstvenu ustanovu bude primljen i da radi jedan lekar za čiju stručnu biografiju nemate. Da je sreća, klinički centar bi trebao da ima lep websajt i da na svakom sajtu postoje imena svih lekara i njihove biografije, zato što smatram da svaki pacijent koji odlazi treba da zna kakva je naučna, kakva je stručna kompetentnost lekara kome se obraća. Znači, vi morate dati sve pacijentu sve svoje kredencijale, sve ono, znači šta ste završili, kako ste završili i tako dalje. Sad imamo nešto što je tu mnogo važno, to je da ja jesam videla vaše otvorena pisma, pa sam se time kao novinarka bavila. I ono što sam, mislim, vi ste tu ukazali na to da on nije jedini zaposlen iz te porodice na fakultetu, da sad ne bismo ulazili u detalje ko jeste zaposlen i na koji način, imali tu elemenata nepotizma. To sam pitala Agenciju za sprečavanje korupcije, koja mi je rekla da dekanka jeste prijavljivala to da su, na primjer, njen sin i snaja bili jedini prijavljeni na konkursima da postanu asistenti na fakultetima i slično, ali da ona od 2021. više ne mora da polaže račune praktično agenciji, zato što ona od tada više nije javni funkcioner. To je novo objašnjenje. Ukratko je obrazloženje da savet bira taj organ, a da je ovaj organ rukovođenja, to jest poslovođenja fakulteta je dekan, tako da ona praktično za njih više nije javni funkcioner. I sad kako vi to vidite? Da li to znači da više apsolutno neće biti nikakve kontrole? Znate šta, poznata je činjenica da univerzitet već godinama traži određenu vrstu autonomije i ja s jedne strane potpuno opravdam, ali to ne znači da u okviru tog univerziteta i fakulteta treba da postoji jedna totalna anarhija gde dekan može da radi šta hoće. Nije problem što je dekanka primila svog sina ili svoju snaju. Problem je procedura, da li je ispoštovana procedura koja je morala da bude ispoštovana i da li je postao sukob interesa. Pošto konkretno govorimo recimo o tome, evo imat ćemo, mislim da gledalci treba da znaju da je dr. Miodrag Đorđević izabran u zvanje docenta, gde su se zaista papirološki gledano, koliko mi je dostavljeno informacijama od javnog značaja, dostavljeno mi je da je dekanka i njen suprug, doktor profesor Đorđević, i rođena sestra, koja je takođe zaposlena na medicinskom fakultetu, koja je profesor na internoj medicini, da su se oni izuzeli kao članovi familije iz rada izbornog veća. I to je potpuno opravdano i to je potpuno ispravno. Ali onda imamo jednu drugu apsurdnost. Imamo apsurdnost da je ta ista dekanka, jel tako, bila član komisije za ocenu ispunjenja minimalnih uslova i da je ona potpisala za svog rođenog sina formular kojim tvrdi da on ispunjava minimalne uslove. To je na nivou fakulteta. Pa je taj obrazac otišao na stručno, naučno-stručno veće univerziteta. To ste sve dobili ovaj. Naravno. Gde opet sedi dekanka i gde sedi njena rođena sestra i gde sede isti ljudi koji su u prvom stepenu odlučivali. I vi imate situaciju da ljudi koji su u prvom stepenu odlučivali na nivou fakulteta sada opet odlučuju na nivou univerziteta. Da li je to ispravno? Ja smatram da nije.
Zato što ne možete, znači, te iste osobe opet odlučuju, a opet smatram da je dekanka stavila određene ljude koji se svugde ponavljaju i vi praktično vidite jednu situaciju koja zaista po meni sa aspekta etike, profesionalne etike, sukoba interesa nije u redu. A s druge strane imate jednu vrlo bitnu situaciju koja je, postavili ste pitanje da li sam dobio informacije od javnog značaja. Pa verite, dekanka je na većinu mojih informacija od javnih značaja odbijala. Odbijala je, prvo je tražila produženo vreme, znate, informacije treba dostaviti u roku od 15 dana, ona je rekla da zbog obaveza fakulteta, akreditacije, upisa, pod različitim izgovorom, to je produžavala na 40 dana, da bi onda me odbijala. I da bi me odbijala, podbijala, pa sam se ja žalio povereniku, pa je poverenik onda donosio odluke kojim je, znači, utvrđivao da dekanka nije poštovala zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i naloženo im je da mi daju informacije. Do sada imamo situaciju da je dekanka kažnjavana, dekanka je do danas platila preko 1.200.000 dinara na ime kazni. Znači, to je preko 10.000 evra koje je ona platila na ime kazni iz budžeta fakulteta, sa računa fakulteta. I ja sad postavljam pitanje, da li smatramo, da li je ispravno da dekan zbog svog nepoštovanja zakona, i to sistematičnog nepoštovanja zakona, jer kad vama dekan, kad vama poverenik jednom ukaže da to što vi smatrate nije ispravno, a vi to opet nastavljate i dolazite do toga da plaćate iz računa zbog svog nepoštovanja zakona, koristite novac fakulteta, da li treba da odgovara? Ja smatram da treba da odgovara. Ja smatram da je novac fakultet mogao da potroši na neki drugi način, mnogo svrsishodniji koji će služiti studentima, za nastavu, za bilo koju drugu, jel tako, naučno-istraživačku delatnost i tako dalje. Voljela bih samo, pošto imamo još malo vremena, samo da iskoristim vaše prisustvo tu da nam kažete iz vašeg iskustva uopšte neke druge stvari, a to su, imamo elemente nepotizma ovde o kojima ste vi sad govorili. Nije u Nišu, je otprilike javna tajna da na fakultetima se zapošljavaju deca i ovaj bliži, šira i dalja rodbina, da imamo takozvane dinastije na ovaj klinikama i uopšte u zdravstvu. Ali šta da radimo, da li bi to trebalo da znači zabranu rada za decu, ovaj profesora, lekara? Kako bi mogli da rešimo ovaj taj sukob koji zaista postoji? I pa ne, vidite, znate, i vi ne znate, šta bi bilo rešenje? Ja danas mogu da budem profesor na fakultetu, jel tako, i sutra da mi se desi da dete moje studira. Da li je ispravno da moje dete sutra da ne može da bude na tom fakultetu? Znači, nije uopšte, ne postavlja se pitanje po meni da li dete profesora može da bude fakultet. Da li je ispoštovana procedura, to je prvo pitanje, i drugo pitanje, da li je procedura urađena na način kojim će favorizovati profesorsko dete u odnosu na neko dete koje nije profesorsko dete. Kako da dete. Svi imaju jednake šanse. I kako da svi imaju jednake šanse. Ali vi sad, vidite, imamo jedan primer koji je trenutno, koji se u ovom trenutku dešava, je primer doktorske disertacije doktorke Vukice Đorđević, snajke, profesorke Dobrile Đorđević, Stanković Đorđević, dekanke Medicinskog fakulteta, na koji sam ja podneo prigovor. I time ste se... Da, podneo sam prigovor iz prostog razloga, znate, kao neko ko se bavi naukom veliki broj godina, ono što me iznenadilo čitajući taj doktorat je da nigde ne piše kada je on rađen. A kada sam zatražio informaciju od javnog značaja, video sam da je tema odobrena u oktobru 2022. godine i da je u 2023. godini završen, a da u tom periodu kad je trebao da bude izrada doktorata i kad je trebalo da bude rađeno ispitivanje, doktorka Vukica Đorđević je bila na bolovanju. I to mi je opet potvrđeno informacijama od javnog značaja, kojim je potvrđeno da je ona bila bolovanju. Znači, postavlja se pitanje kako je osoba koja je na bolovanju i koja je sprečena za rad, dolazila na posao, obavljala radne dužnosti, izvodila ispitivanje i vršila. Ali ono što me najviše iznenadilo, pošto na moj prigovor su odgovorili određeni profesori, prevashodno mentorka
ove doktorske disertacije, koja je odustala i povukla se sa mesta mentora i sa mesta člana komisije za ocenu i odbranu doktorske disertacije. Na šta je bila pozvana po pismu koga sam dobio od strane dekana i prećeno joj je da ako ne potpiše papire, imaće konsekvence, imaće posledice. Da ne ulazimo u detalje, pošto ne možemo sada da pitamo i njih. Ali, mislim da je bitna samo jedna činjenica. Ono što je zapanjujuće za mene, pošto ste me pitali u čemu je, eto, to je krucijalno pitanje. Da li je moguće da na jednom fakultetu mentor ne pročita doktorsku disertaciju, da ta doktorska disertacija se nalazi na uvidu javnosti? Jer dekan nije dao da pročita. To je ono što suštinski po meni se postavlja pitanje. Hajde da nije da imamo decu, možemo da imamo decu, treba da imaju iste, što bi rekli Englezi, equal opportunity. Svi imamo jednake, ali tako, mogućnosti. Ali dajte da se ispoštuje taj minimum nekakvih pravila, bilo čega. I govoreći o tome, verite mi, ovih dana doživljavam toliko veliki broj poziva i veliki broj poruka. Neke su otvorene, neke su anonimne. Ali suštinski profesori s medicinskog fakulteta, veliki broj profesora s medicinskog fakulteta, kako Beograda, tako Niša, tako i drugih mesta, koji kažu, koji komentarišu sve ovo što se dešava i koji dolaze do jednog zapravo vrlo interesantnog. Znači, postavlja se pitanje, čekajte, u jednom trenutku se postavilo pitanje, pa da li taj doktor Len zaista postoji? I da li je moguće da smo mi, profesori Niškog medicinskog fakulteta, sve ove godine anestezirani, kao da smo anestezirani, ili kao što bi rekla jedna od koleginica, da li smo mi jeli bunike da čutimo, da vidimo sve šta se dešava, ali jednostavno iz straha ili nekih drugih razloga čutimo i ne preduzimamo ništa. Rekla sam samo vašu kratku biografiju na početku. Kako nekom ko je istaknuti stručnjak u svetu, možemo da kažemo u Evropi, ne živite ovde, sami ste rekli, bili u jednoj emisiji da ste lekar u dijaspori, da ste odlučili da se bavite ovim problemom, posebno u Nišu, gde je, mislim, još to ćutanje možda očiglednije. Odakle vam ovih snagi za to, hrabrosti, verujem da... Pa znate šta, ja sam povučen bio samo jednim neispravnim, po meni nezakonitim postupanjem dekana medicinskog fakulteta. Radilo se o jednom veštačenju koje nije bilo ispravno, koje nije potpisano, koje nije sprovedeno kako je trebalo da bude sprovedeno, gde sam ja ukazao ove činjenice na postojanje sukoba interesa. I onda kad sam krenuo i kad sam video način na koji dekanka reaguje na jedno vrlo ozbiljno pitanje, a u akademskom svetu pitanje sukoba interesa je izuzetno bitno, ja sam smatrao, znate, u ostalom, Zakon o visokom obrazovanju obavezuje sve nas, članove akademske zajednice, da vodimo računa o akademskom integritetu. I pošto je dekanka, kad sam je zatražio određene informacije, potkazala otpor jer nije želela da mi dostavlja informacije, onda, znate, to onako krene jednostavno i onda sam ja rekao, pa sad ćemo malo da istražimo, da vidimo zaista šta se tu dešava. I onda sam došao do brojnih saznanja koje zaista su za mene kao nekoga, eto, ko živi na zapadu i ko tamo radi, zaista iznenađujuće. Ja prosto, znate, imam trenutaka kada nekada pričam svojim kolegama da me gledaju zapanjeno i pitaju me da li je to moguće se to dešava. Da, dešava se. Imamo takvu situaciju. Da li se tamo gde radite ili da li ste čuli za takve primere u Evropi? Ne, apsolutno poput ne. Naših? Apsolutno poput ne. Naših. Znači, pogotovo kad se radi o doktorskoj disertaciji, pogotovo kad se radi od toga. Znate, doktorska disertacija je poslednje, to je najviše zvanje koje možete da steknete, zvanje doktora nauka. Znači, i ta doktorska disertacija apsolutno tu ne smete da po to, ona mora da bude etički sprovedena kako treba, ona mora proceduralno da bude sprovedena kako treba i to treba da bude vaš originalan rad. I ja vas sad otvoreno pitam, da li smatramo da je ispravno da Univerzitet u Beogradu vodi jednu kampanju praktično, PR kampanju protiv doktorata Siniše Malog, je li tako? Kada mi imamo situaciju da na medicinskom fakultetu u Nišu dekanka ne želi da pokaže doktorsku disertaciju svoje snaje mentoru i da mentor treba prvi put da vidi doktorsku disertaciju, ali da se od mentora traži da potpiše sve papire pod pritiskom i tako dalje.
Mislim da to nije u redu. Pazite, mislim da je to nedopustivo. Da li biste, kad smo sve ovo čuli, i pod kojim uslovima ikad vratili? Ne, apsolutno nikada. Apsolutno nikada se ne bi vratili. Vratio, smatram da celokupno, evo ovih dana smo, znači preko socijalnih mreža mogli da vidimo i još jedan drugi primer, primer profesora Dragana Milića, gde opet postoji jedno grubo nepoštovanje pravilnika. Ne znam zašto, mislim da vi Nišlije imate jednu kliniku, ja sam posjetio kliniku, ja sam fasciniran kao lekar koji živi na zapadu. Znate, šta je mene fascinirao? Ne samo ta oprema koju je doktor Mirić obezbedio za svoju kliniku. Ono što je meni pokazalo da ta klinika funkcioniše, prvo, nigde nema redova, nema tih pacijenata. A druga stvar koja me fascinirala je njegov odnos prema kolegama i pacijentima. Znate, kad uđe veliki profesor koji ulazi, vrlo često postoji strah. Strah od pacijenata, strah od kolega, strah od medicinskih sestara. Ovde postoji vidite da postoji timski rad bez straha, što mnogo govori o tome. I sada da jedan takav profil nastavnika, jedan takav profil stručnjaka doživljava jednu vrstu linča nepoštovanjem svih pravilnika koje postoje na fakultetu i na univerzitetu i da treba da prolazi kroz sve ovo, ja zaista smatram da je to nedopustivo. Ali zaista smatram da je nedopustivo i otvoreno pitam gde je ta prosvetna inspekcija? Zašto prosvetna inspekcija ništa nije uradila? Zašto prosvetna inspekcija ne preduzme mere koje mora da preduzme? Jer znate, jedno je i šta se dešava? Kako će se sankcionisati oni koji ne poštuju pravilnik? Na koji način? Vidjet ćemo, pratit ćemo to sigurno što se tiče doktora Milića. Vama mnogo hvala što ste bili ovde i što smo možda i otvorili neke teme i što su ljudi videli da vi zaista postojite, i hvala vam za to. Meni je drago što vašim gledalcima mogu da se predstavim. Meni je drago, kako se zove, i ja smatram, više bih voleo da sam došao ovde, znate, svi kažu da je Niš poznat po dobroj hrani i tako dalje, ali eto, okolnosti su takve. Ja se nadam da će građani vašeg grada, da će nastavnici fakulteta shvatiti da održanje akademskog integriteta je zaista obavezno, i ja ću se zaista nastaviti da se borim za očuvanje akademskog integriteta i dostojanstva naše struke. Mi imamo jedno plemenito zanimanje i zaista moramo poštovati i Hipokratovu zakletvu koju, nažalost, lekari više ne polažu. A smatram da bi trebalo i tekako da polažu. Da pokažemo poštovanje prema pacijentima, prema kolegama, empatiju, i da pokažemo zapravo da mi jesmo ljudi, ali da kao takvi stručnjaci, naučnici, nastavnici poštujemo sve pravila, poštujemo ljudsko dostojanstvo. Hvala vam mnogo. Hvala. Vi ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Stojanović.